Miralbet ti nudi fantastičan bonus dobrodošlice od čak 3000 dinara bez depozita. Registruj se i pokupi odmah 1500 dinara za slotove plus 1500 dinara za klađenje. Admiralbet, više od igre. Veliki pozdrav svim pratiocima MMA sporta, moje ime je Nikola Božić, a vi gledate još jednu epizodu Triangle podcasta. Danas sa mnom je na moje veliko zadovoljstvo momak sa kojim ćemo diskutovati o aktualnim MMA temama, ali spomenut ćemo i pričat ćemo i analizirat ćemo veliki UFC 300 na kojem nastupa i naš Aleksandar Rakić. To je Aleksandar Džoke Vilić, pozdrav Vilke, dobro mi došao i hvala ti što se odozvao mom pozivu. Hvala Božo, bolje te našao i veliki pozdrav svim tvojim pratiocima i slušalcima. Hvala puno. Kakav si, šta ima, šta se radi? Standardno, evo, tu sam sad, baš sam krenuo malo od ponedeljka, ono kažem, ozbiljnije malo ovaj trening pripreme, ishrana, trening, sve živo, pa ovaj, možda nešto uskoro izleti, nikad se ne zna i svako to mi je posao i ovaj, mnogo se bolje osjećam kad sam u tome onako full fokusiran, ovaj, mada znaš i sam kakve sam imao oscilacije i privatno i životno i povrede i svašta nešto zadnjih godina i po dana, tako sam onako dosta namučio, napatio, ali negde mora da se plati, ne može uvijek da ide ovako, a ne može uvijek ni da ide ovako, tako da ovaj, to je to borba, ali evo, vraćamo se i ovaj, motivacija je tu, velika, ogromna, tako da ovaj, vidjet ćemo šta će se dalje dešavati. Što se tiče Vuke, to je verovatno pitanje koje ti svaki čovek koji kad te vidite... Svaki dan me pita, bar pet ljudi, minimum do 10 ljudi me pita kako ti je ruka. Iz najbolje namere, naravno. Problem je što, znaš, ni ja nemam pravi odgovor, a ono, znaš, ljudi su čudni, u smislu ljudi koji prate, koji interesuju, iz najbolje namere, ovako, onako, znaš, to smo već pričali, znaš, ono, kao rekao si, ruka ti je dobro, pa ne možeš da kažeš u pripremnom periodu, pred meč, kad si ga već zakazao, i sad ćeš kažeš, je, ruka mi je u kurcu, neupotrebljiva, ne mogu da je koristim, a to sluša tvoj, da, to sluša i tvoj pratnik, normalno ćeš reći da je sve dobro, mislim, ne radim to, ja sam to radio, svi živi ostali borci. A, ruka nije dobro, znači, realno godinu, 14 meseci se mučim s njom, neću da se operišem ponovno, sada ne bi dužio od ovog podcasta napravio, ne znam, medicinski podcast ovaj, ali loše sam operisan, ruka nije spojena, doktor Tocilj mi je pomogao tih mesec dana koliko smo uspeli, malo je aktivirao, krenulo nešto zarasta, jedino sam s njim imao neki pomak, ovaj, sad tražim i dalje rešenje, ali iskreno ti kažem da se operišem, da me nema godinu dana, sledeći godin punim 36 godina, ne garantuje mi nova operacija za rastanje, već imam tu neku nekrozu. Sad ljudi mi kažu, znaš što najveće, brate, popi kalcijum, popi jaje, popi svinski gave, stavio mislim, ko da ja nisam probao, bolje da ne pričam šta sam sve probao. Znači, ono, ovaj, sve živo moguće što sam, što znam, što je do mene, što sam, ono, sam pokušao, nisam uspeo. Tako da ovaj, rešio sam da se borim i ovako, malo i desetkovan, ali iskreno, sad ona kaže, brate, treba da kriješ, nemam pojma, neću ni da krijem, to je što je, tako je, kako je, nisam kalkulisao ni na prvom meču profesionalnom, niti ikada u karijeri, prihvatao sam izazove, zato sam i nešto i napravio, i to je to, tako da, znaš šta, i zanimljiviji mi je, jer mi je veći ulog. Znaš, veći mi je ulog i veći je rizik i svaki sledeći meč mi je možda potencijalno i posljednji u karijeri. Nikad ne znaš šta će se desiti. Tako da eto, ove, idemo rokamo dalje, ja sam rešio da se vratim treninzima maksimalno, pa uporedo da jurim situacije za ruku, pa ako neko uspe da mi reši ruku do kraja, reši, ako ne, bože moj, rokamo, pa dok li stignu. Spominjalo si tvoje ime kao jedno od vodećih borbi za FNC koje nas očekuje u Beogradu 1. juna, šta se dešava s tim? Pa mislim da se to zna, smo ja i Forgač imali kontakt nakon one pizdarije što se desilo u podcast inkubatoru, videli smo se, pričali smo, niko se nije oglasio, znači i ta priča sa Đanijem, više mi je glupo se pravi španska sapunica, ali on se nije oglasio, nije reč rekao, ne znam šta se tu dešava.
Znam da je neka bila priča da će on da odradi meč sa Kobom u areni, verovatno im je to neki vid da oni pocenjuju Kobu, misle da će s time da lako da to završe, pa će onda verovatno naknadno da on napravi sebi podlogu da mi isprozija za neki meč itd. itd. Ja sam rekao to otvoreno, on meč neće dobiti nikad sa mnom dok ne ispuni one uslove koje sam ja još onda kačio i ostalo. Kogo to sad nekom smešno zvuči, pošto sam ja bio tu ispljuvan, da sam lažao, da ovako, da onako. Ja sam rekao, okej, pošto sam ja iznao neke moje ugovore ili ne znam šta je bila stavka da ja obmanjujem ljude, znači on prvo nek pokaže svoj ugovor, pa onda ono što smo pričali za onu varijanticu, što je bilo za X5, za Golden, za Manager, sve ti to lepo odradi, pa se javno izviniš za one tvoje seljačluke i gluposti, a možemo da dobijemo meč, nikakav problem. Ja sam s Orgačem pričao, rekao sam i cenu koja njima odgovara, znači nisam došao i tražio astronomsku cifru kao u Rusiji, jer sam realan da ovde to ne može se plati, ali opet nisam ni budala. Pošto je bilo zanimljivih komentara, isto kao, eto, sad se guzi da radi FNC za male pare, lago je, opa, neće raditi im za male pare. Mislim, Mr. Bobby i ostalo, znaju oni i zna Forga šta će dobiti s tim. Mislim, on zna će dobiti taj paket, ko što je dobio, recimo, sa Vasom, ko što dobije s Darkom, tako s tim nekim, ko to što može se dine. O, sad je Fabian digao tu priču. Tako da, znaju ljudi, ono koji vode taj posao, znaju ko će šta koliko da donese, koliki deo kolača dobija i šta je precenjeno, nije precenjeno. Ja još nisam dobio nikakvu ponudu, tako da, dok ne dobijem ponudu, glupo je pričati o tome, tako da, fokusiran sam na sebe, ko bude platio ono što treba da se plati, da li je to FNC, Octagon, KSV, RCC sutra, ja sam tu. A meni bi svakako, ja sam to rekao i Forgač Ostram, meni bi bio interes da se borim na FNC-u iz razloga što sam kući, a dobro sam plaćen, a mogu da živim od toga lepo i da odradim možda i dva meča godišnje u FNC-u, ne moram da putujem, nemam jet lag, ne razmišljam da li mi je glava u Rusiji negde, da li će neko sutra da me ubije tamo, me isplati, neće me isplati, idem na short notice, idem ja uvek nekome u dvorište. Dalje Ljubljana, Zagreb, Novi Sad, Beograd, to je sve moj domaći teren, ja se tako osjećam, ili neki drugi grad u regionu. Tako da, mislim, to je putogaz kao što je KSV napravio od Poljaka, Zvezde, izgradili se, ljudi se bore tu u kući, ništa lepše. Mislim da igraš, Štark Arena mi je tu. U tom smislu mi je mnogo lakše. Naravno, treba tu da se i ja da odradim nešto i oni da odrade nešto, da svima to odgovara da igra, pa ćemo da vidimo kako će se stvari odvijeti. Generalno dolaskom FNC-a i rastom FNC-a, borci su dobili ono što nikad nismo imali na ovim postavima, da eto, da imaju veliku promociju u regionu, da onako, što bi se reklo, da budu domaćini, ali domaćini na pravi način, da se njima grade karijere kako treba. Ni FNC ne štedi svoje borce, ok, normalno imaće lakši put nego stranci, što je normalno, mislim, oni privlače interes ove publike, ali prvi put imamo tako veliku, jako kvalitetnu promociju na kojoj mogu da pozavide mnogo, mnogo ozbiljnije i mućnije zemlje MMA u svetu. Pa sve je bolje i bolje, definitivno. Ceo taj projekat je bolji i bolji i vidi se stepenik. Ne samo u hajpu, u publicitetu, u ljudima, u komentarima, u pregledima, u tim nekim stranavice, vidi i kad dođeš na event da je on posložen. Da je to već sad kao neki mali KSV ili nebitno Octagon nešto, da to već sad vizualno onako izgleda cijela ta produkcija vizualno. Čujem da je ovaj event u Ljubljani, nisam bio. Nisam mogao da prisustujem iz privatnih razloga. Na Jankelinom meču i da ispratim ostale meče, ali sam čuo da je baš bilo onako fino skocno, da je bilo skockanije nego recimo u Pioniru. Nije bila ta atmosfera možda kao u Pioniru, ali znači oni rastu i idu ka tome. Mislim, vjerojatno će Štark Arena da bude sledeći nivo, pa opet se planira ta Pula, pa Zagrebačka Arena, mislim da je to pravi deal i definitivno Forgač zna i cela ta njegova postava zna, ne znam ko je tu, Mr. Bob, Ante Jurić, ko je tu, pomozi mi više, ne znam ja, Cale Drobac, tu je Narcis, ne znam ko je sve tu uključeno u organizaciji, ima vjerojatno milion ljudi koji su tu uključeni, ali to zbiljno radi, rade biznis plan i projekat i to je ono što sam ja uvek pričao, koliko god ljudi pričaju ovo ili ono, ovo je show business, entertainment i borenje. Borenje je na prvom mestu, ali jednostavno show business, entertainment
I ako to nemaš, ne može tvoja organizacija da opstane. Znači, ne može da opstane bez toga. Miran Fabijan je pokazatelj toga. Šta je najbitnije? Borba, atraktivnost, nokauti i ono što kažeš, to i uradiš u oktagonu kad ti se poklopi sve. Ali on, znači, očigledno privlači kamere, privlači ljude, uđe na meč, izgubio, pobedio, ja to volim, cenim kod njega i sviđa mi se i ovaj... Odradi meč, nokutira i nemaš ti tu šta da kažeš, znači ja sam pokazatelj, a onda imaš primjer nekog drugog borca koji zna da udavi borbu, ugnjavi borbu, to ni na šta ne liči, publika zviždi, ono i možeš ti je budeš dobar koliko hoćeš kad to neće ljudi da gledaju, neće da te plate, oni što plati kartu u publici 20, 30, 50, 200, 300 eura, zviždi, on nije zadovoljan s tim, zato što je potreban entertainment i show business. Takođe i atraktivnost. Čim je atraktivno, da li pobedi, izgubi, ljudi hoće to gledaju. A mnogo boraca ima koji su atraktivni, koji imaju i dalje popularnost, hype. Evo, pričali smo Fabio, evo sad uzem Stošića u usta. Znači, dečko dođe, betonira ili izgubi meč, ali zna se šta Darko donosi i to je to. I tu nema onda problema za takvog borca, takvu karijeru. Naravno, treba sreće, skila i ostalo, ali to kad doneseš, tu nema greške. Što se tiče, ajde još kad smo kod FNC-a da porazgovaramo o toj borbi između Darka Stošića i Mirana Fabijana. Miran Fabijan je, lepo si rekao, iskoristio svojih 5 minuta i to je momak koji je dokaz da je sve moguće. U smislu, do pre 6 meseci i godinu dana mu publika nije imala pojma ko je taj lik, ali eto, on je za kratko vreme svima pokazao da se radi o ozbiljnom borcu, da zna da proda meč, da zna da napravi šou, nekaj što je najbitnije, da zna da nokautira protivnika. Ja... Znaš šta, dosadan sam sam sebi i uvek ponavljam istu priču, vrti, ali ne mogu da pričam drugu priču kad se držim iste priče koja je legit. Znači, veliki rizik, velika nagrada. 100 miliona puta sam to ponovio. Znači, uzo si Tomu Spahovića, svi su se sprdali s tom da će Rvač neki da te masakira, nije ništa protiv Tome Spahovića. Čak ovaj, mislim da je sve pozitivno njemu, ali ti kažem stilski, svi su ga otpisali. Došao je, nokutirao je, mislim nokutirao, završio je, iscrpeo ga je, pravio je show, trash talk i na merenju i na konferenciji unutar meča, znači odradio je posao dobar. Žgelu najavio da će ga nokutirati, opet su sve rekli Žgela je drugačiji, prejak, ground and pound, rvanje, ovo ono, bam, nokutirao je. On je tražio Darka Stošića. Mogu ljudi da mu se smeju, ko što su se meni smeli za Šlemenka ili Janikovski i ostao. Ja isto mislim da je Darko prevelik zalogaj, ali to je put gde ti imaš, ja ne znam koliko Fabijan ima godina, 37, 8, ne znam, nema on šta da gradi karijeru. Kogod on mečeva ima mali broj meča, on hoće, daj mi sve, hoću da se dokažem, hoću rizik, hoću nagradu i samim tim je prepoznatljiv i trenutno je najprepoznatljivije lice FNC-a. Znači, to je ono čemu ide, a sad recimo, za protiv što imam, recimo, mislim, problem. Nemam ja problem, boli me uvo, ali mnogo mladih boraca kalkuliše, ne i se to ni tekako ne sviđa. Ja razumijem da svi grade karijeru, da svi gledaju, ali ja nikad nisam gradio karijeru, nikad nisam, nismo ni imali drugačije vreme bilo. Nisi ni imao gde da se boriš, bilo ono daj šta daš, šta ti se ponudi, da uletiš. Mislim, ona, gledam po sebi kako sam počinjao, Rus prvi meč, drugi meč, mi se nađe borba u Slovačkoj, ne poraže, znaš, daj šta daš, gde mogu da se ponudim, gde mogu da izaći. Ovo sad, Instagram, TikTokovi pregledi su i toko iskompleksirali, da sad svi ne smiju da izgube nulu, svi hoće su glavni, svi hoće su šmekeri, a ono neke povrede koje se dešava ili otkazivanja meča, to nisu razlozi od čega se odustaje, prestaje i ostalo. Nije sramota izgubiti. John Jones i Habib su jedini s nulom neporaženi na tom nivou. Ne računam, ima tu i Šafkat i Kamzat. Vidjet ćemo. Ali hoću ti kažem, takav je sport i kad pogledaš karijernog Masvidala koji je gubio konstantno, bio li la, tu je levo, desno, pa se desi Askren, Deren Till, bum, ode eksplodira, uzmu se milioni. Znači, opet se vraća na atraktivnost, nokaut diže gore i to je to. Ja razumem da na početku treba da se izgradi karijera, ali ovo nije boks, da ti moraš da izgradiš 15-20-0, se kupuju, plaćaju borci, dovlače bokseri, plaćaju titule, rankinzi, ovo ono, da je tu daleko veći biznis. Mislim da je tu ogromna kalkulacija i to mi se ne sviđa što jednostavno svi ti treneri, borci, menadžeri kalkulišu, pogotovo mladi borci,
toliko su iskompleksirani na tom Instagramu, ono da sad svi nešto ono ručno dižu, a to nema veze sa borcem. Ono što je srž borca nema veze s tim. Slažem se, evo da se dotaknemo Veljka Aleksića, on je u našem Triangle Managementu, za njegov debi u Medulinu 7-6 je odbilo, eto sedmi Italijan koji je, znači, šestovo ljudi je odbilo meč, ili je uzelo i otkazalo. Znači, i to, znaš, koji su razlozi, ono, uz poštovanje svakome, razumem pobede sve, ali ono, prihvatiš danas meč... A to je foliranje, Bože, to je foliranje, ja ću reći ako ti nešto kažeš to je foliranje. Mislim, glupo je pričati sad, ja. Bilo ko kod mene u sali, i Vaso, i Savo, i Jankela, i Koba, i da li je Čepo tu, da li, bilo ko ko se takmičio, Pijuk, nebitno, kogod, Neguci će sad tu, Stefi, ispustit ću nekog. Ali poenta je, svaki bre, kam bre, uđem na meč sa slomljenim rebrima, slomljenom rukom, pukne mi mišić, ovo nam, isto razlozi, okej, ne treba sad ići glavom kroz zid, neka, treba učiti na našim greškama, jer sad je drugačije vreme, imaš trening, imaš uslov, imaš menadžer, imaš organizaciju, imaš gde, treba pametnije raditi, ali opet, mnogo mi se tu kalkuliše da bi se svaki drugi čovjek nazivao borcem, predstavljao sebe kao borcem, i opet treba ovaj profesionalni borac, ja to okej, odradiš profesionalni meč, ti si profesionalni borac. Za mene je profesionalni borac onaj borac koji živi od toga. To je profesija. Znači ako si ti profesionalni, ne znam šta, ono, ti si hirurg vrhunski, ali si prinuđen da radiš trip, nije sramota to, ali ti ne živiš od tog sporta, znači ti nisi profesionalni borac, to što si ti odradio meč negde levo, desno, polako, ja sam svima rekao, vidjet ćemo kad dođu ozbiljniji meči, ozbiljniji protivnici, short notice, povrede, privatni problemi, ne daj Bože operacije, pa poraz, pa da te vidim kad se vratiš, onda je to meni srž pravog borca i ono što ti treba da doprineseš tu, tako da ovaj, mislim da mnogo ima foliranja, mnogo influencera u MMA-u trenutno, pa ono, ne znam kako će to izgledati u budućnosti, ali dobro, svako radi on kako želi. Eto, upravo zato, sve to što si naveo, zato i poštujem neizmerno Mirana, jer eto i Toma, Spahović i Žgela, to su ljudi sa kojima niko godinama nije teo da radi borbe, uvek su muke da im se pronađe koliko eventova, ni Tomo, ni Žgela nisu radili, jer ne može jednostavno da im se nađe protivnik. Tako da svaka čast Fabijanu za to što je uzeo realno dva jako teška meča i pobedio, mislim, u oba. Slažem se. Samo bi se isto nadovezao za Veke na početku karijere, mnogo teže, mnogo više otkazivanja imaš jer svi kalkuliš na početku. Kasnije kad ti dođeš, kad si izgradiš već negdje, odeš u neku organizaciju, manje je toga. Jer su već ozbiljniji borci, ozbiljniji kampu i ljudi žive od toga i... lako je otkazati meč kad ti radiš meč za 100, 200, 500 eura i kalkulišeš da li da izgubim, a Veki je ubica. Mislim, glupo je sad opet da ga ne hvalimo svoga konja, vidjet ćemo, tek treba da krene, ali o njegov pedigre i tekako ozbiljno, ozbiljniji od svih. I ja razumem da ti sad kad imaš vice šampiona medalju, on je izgubio samo najboljeg borca amaterskog koji je realno... I ono, lik je kalibar za UFC ozbiljan, mislim, nije izgubio ne znam od koga. I onda ja kapiram, ti od Vekija nemaš puno. Veliki je rizik, a on 0-0 skor. Ja to razumijem da tu ima kalkulacija, nadam se da će kasnije biti manje kalkulacije, će to biti drugačije, vidjet ćemo kako će ići ta njegova karijera. Ti, recimo, borci njegove generacije, bilo ih je troje četvrko izašlo iz meča s njim. Pa realno je da će se svesti u najvedne 2-3 godine, mislim, na FNC-u, tu ih je u toj kategoriji 10-15, neće sigurno Veki da se bori sa Truščekom, realno je da će sa nekim od tih momaka s početka, tako da kad tad morat će da se sretnu. Slažem se, vreme će da pokaže, to je sad okej, okay. Razumem ako su dva jako dobra borca, pa ono kao ajde da ne rade međusobno, da uništavaju jedan drugom skor ili nešto, pa imaš neku priču za jednog i drugog. Ali pre ili kasnije, eto, te meče opet se pokazalo u regiji, ljude najviše zanima to. Znaš, to je fascinantno. Ja gledam po sebi, po svojoj karijeri,
mnogo sam više bio ispraćen i više lupam i sponzora i pratioc i sve dobio u Štark Areni nad pobedom na Ruškom nego nad pobedom na Šlemenku. Dobio sam više u karijeri novčano, Fight Matrix i to, u svetu MMA, ali što se tiče tih nekih stvari, ljude ne zanima što radiš meč u Rusiji. Mnogo mi je teško, glupo zvuči, koga zanima ti u sankcijama, radiš meč u Rusiji, main event, neće da te sponzoriš u ljudi u Rusiji, ko to gleda. A ovde kad radiš tu domaći, ljudi hoće to, hoće, naš. I onda se ispostavi da više ti regionalni derbi donose veću tenziju, veći hype, veći, naš, publicitet, sve živo, oči su uprte u to i to je ljudima jednostavno zanimljivije. Da li misliš, da li po tebi Miran Fabijan ima šanse protiv Darka, nekako se spominje da bi to mogla da bude jedna od glavnih borbi za Beograd, šta misliš o toj borbi, kome tu daje šanse? Pa znaš šta, sada kažem nema šanse, ja ugrubo mislim da realno Fabijan da pobedi Darka su minimalne šanse, eto svako ima šansu pa mu moraš dati neku šansu. A mislim da je to meč ono 80-20%, eto mislim onako u grubi računici u glavi, Darko je matematički i veći i teškaš i snažniji, verovatno jače udara, mnogo iskusniji, potkovaniji, kako god. Naš ono, ali opet ne možeš da otpišeš lika koji dođe, ludi, hoće se bije. Znači, ne možeš da ga otpišeš. Tako da, razumem celu priču. Evo viš, Darko je taj meč zanimljiv i opet ga je uzo. A da ga je isprozivao neki drugi teškaš, ne znam sad, evo da ne imenujem nekog ili neko tu sa strane, to nije zanimljivo. I nema ni Darko ništa od toga. Ovako FNC ima od toga, naravno Darko će dobiti sigurno i dobar ugovor. Naravno, ne znam kako će se podudariti to s KSM, veram da neće biti problema zbog Forgača i svega koji je mu ujedno i menadžer, ali to ima smisla za regiju, to svi hoće gledati, ja hoću gledati taj meč. I meni je iskreno, s jedne strane, mislim, ja sam znao da ako Fabijan dobije Darka će raz taj meč desiti, ali opet mi je drago što je Fabijan pobedio Žgelu, nemam ništa protiv Žgele, mislim da je ono što sam ispratio njegove treninge, vlogove, ono, deluje mi da je jako dobar momak, pošten momak, vidim da je radan. Svaka čast bori se, trudi se, ali opet meni kao fanu, znači ne sad kao borcu, ja ću da gledam Fabijana i Darka isto. Tako da pre bih gledao Fabijana i Darka, nego sad Darka i ne znam, nekog opet Mihajla Andruščeka, ovog onog iz Poljske, ispričana priča, ne znam. Dolazimo na regionalni derbi. Da. Mislim, opet, okej, za mene je to okej, ja volim to, ali za prosečnog čovjeka koji sedi na publici, znaš, on će čuje Fabijana kako se proziva s njim, ono, to će da ga zainteresuje, doći da gleda meč, kupit će sigurno kartu. Pored Fabijana i Darka, trebalo bi da se bore i Krvata i Đakić. Đakić se vraća posle dugo godina, a eto Krvata je iza sebe ima poraz na KSV-u, onako neka diskutabilna odluka, mogle da ode na obje strane, realno mogli da bude nerešeno, svakako Krvata nije odradio meč. Takav se očekivao od njega, da, onako neatraktivan meč. Ne slažem se s tobom, mislim da je ono najdosadniji meč koji sam gledao u zadnjih, ne pamti. Ispašće sad zato što ga ne volim i to, okej, ja prema njemu ne mrzim ga, da se sretnemo, pružit ćemo ruku, već smo razgovarali i rešili neke stvari, da kažeš te nesuglasice kada je bio, ali da mi je omiljen i kao borac nije. Ja kad sam rekao da je po meni, možda je to gruba rečenica, neka uvreda, ali po meni je sramota da mi takav bude šampion organizacije, ovaj meč u KSV je dokazatelj. Znači, tebi puna arena žviždi, dve runde ne radiš ništa, lepiš se za čoveka u žici, smaraš, ono, ne znam zašto sudija nije ni razdvajao, po novim pravilima boduje se šteta, ne boduje se kontrola više, šteta. Ne znam šta je taj sudija gledao da mu da 2-1. Ono je po meni bilo iskreno 3-0 u rundama. 2-1, 3-0 za dečka iz Francuske, ne znam kako se zove. Tako da, mislim opet da je favorit odnosno na Đakića, da me neko ne shvati pogrešno, jer je duži u igri, mislim da će se pametnije spremiti, ozbiljnije spremiti nego za ovaj KSV, čuo sam da je short notice, eto to nek bude neki izgovor, ali generalno i Stivil je katastrofa. Znači, neatraktivan, bez udaraca i opet i pričamo o tome. Da li je sad interes u KSV da ga zove opet? Zvaći ga kad treba popuni rupu. To je realnost. To je jednostavno realnost. Da li se sad to nekom sviđa, pa će kaže da sam ja nadmen, glumim, ovo, ono. To je realnost. Znači, ja bi uvek pre
Pejića recimo uzo za KSV, jer Pejić dođe i bije se. Atraktivno je. Znači da ne bude sad, naveo sam nekog iz Srbije ili neko iz Sokola, evo, Pejića bi prezvao, ok, Ersan ima bolje rezultate u KSV-u, ali meni se to ne sviđa i kao fan, kao borac, ja ne želim da to gledam. Ja, da me neko ne razume pogrešno, jer moram, stalno mi ljudi ono, znaš, ulete te i onda moraš da objasniš sve na, ko ono, ko ovaj, sve prosto prošireno i na činjenice da razložiš. Da me neko ne sadi pogrešno, nema problem ništa protivrovanja. Znaš, sad kao taj stil. Ali ja hoću gledam, brate, fluidno, hoću gledam chain wrestling, hoću gledam Kamzat, hoću gledam, brate, Mahačeva, takve tipove boraca koji ulaze u razme, koji imaju ground and pound, koji nanose štetu, brate, koji nešto rade, ono, ono mi je ništa, bukvalno ništa. Tako da, ovaj, po meni je to bilo totalno, ono, jako čudan i jednodimenzionalan borac definitivno. Kogo god on, po meni, mnogo bolji grepler nego Rvač. Po meni, Kroata je mnogo bolji grepler nego Rvač. Možda i sudija je mogao da uozbilji celu onu borbu, bilo je trenutka kad je Panči držao Francuza. Ne znam, ono 4-4,5 minuta na žici bez nekih tranzicija, bez nekog... Sudija možda malo to prekidao, pa vraćao centar, možda bi bilo zanimljivije i bilo bi više akcije. Znaš, pritom gubiš, to je ono što on... Gubiš dve runde, evidentno je u trećoj rundi ti dalje pokušavaš da se lepiš na žit, ja ne razumem to. Znači, okej, okay, razumem, hoćeš da ga sruži, ga završiš, ali brate, ono, moraš da ga završiš. Ali generalno, ni onaj Francuz ništa nije radio. Ništa specijalno, ali ovaj toliko gušio borbu. On je toliko gušio borbu, ja razumem da njemu zadatak da svakog izmori, da ga spusti, a pokuša da ga udavi. Okej, okay, ja poštujem taj način, ko što je moj način da održim borbu, noga nokutiram, ali... Razlika je što će uvek čovek koji nokutira, opet ću sad da izuzem sebe, uzmem Dark kao primer ili nekog drugog, znači ti izgubiš meč od Dufrisa, sledeći meč opet nokutiraš nekog, dva stepenika gore, izgubiš sledeći, pa izgubiš i dva, a opet sledeća dva nokutiraš, ti opet preskačeš, uvek će nokutir da bude atraktivniji, traženiji i plaćeniji. To je jednostavno tako, ko što je u futbolu, ne znam, špic je plaćeniji od golmana. Jebi ga, da li je to pošteno, nije pošteno, neću to da ulazim, ali jednostavno to je nešto što publika traži, a organizator traži atraktivnost. I kad gubiš, da opet ti skupo prodaš kožu i da meč nije dosadno. Slažem se. Pre nego što pređemo na UFC 300, želeo bih da se zahvalim našim sponzorima za početak. AdmiralBet kladionica, mesto na kom se možete kladiti na UFC, KSV, FNC, na bukvalno sve MMA događaja i sada uoči UFC-a 300, svako ko se registruje s promo kod Triangle, dobit će 30% depozita za borilačke sportove i za ovaj event. Tu je Lavin Dental Clinic, najbolja stomatološka ordinacija u Beogradu, kao i naš novi sponsor, Mizdak sportska oprema, posjetuje veliki izbor rukavica za sparing, kickbox, MMA, sauna odela, ne znam, eto Ilke i tebi su takođe sponzori. Meni je Lavin isto sponzor, prijatelj je veliki, Laki je brat, stvarno moram ga pozdravim i od skoro Mizdak isto ovaj partner, prijatelj, tako da ovaj, drago mi je da ćemo sarađivati. I tu je i Monster Energy. Da pređemo na UFC 300, to je ono što verovatno ljudi najviše vole da čuju, ti si onako imao dobre prognoze, dobre analize, pratiš UFC, pratiš MMA, nisam te slučajno zvao ovde, nisi ovde zato što si mi druga. Kad sam ono nešto kao analizirao, ono što dubio se, prosto takav je sport. Ljudi su bili šokirani od Anderson Silva kad je izgubio od Weidmana, od Ronde Rousey kad je izgubila prvi put. Tako neki meč, jednostavno neplanski se dešava, ovaj, neke stvari teško je tu pogoditi. Ovaj, mislim da je Hambi to jednom rekao, pametno to mi se svidalo, kad ljudi ono komentarišu, promašio si pa ti šalju. Što kaže, uzmi ti prijatelju svaki meč, godinu dana narednih, ali unapred, javno, okači ko će da pobedi, pa na kraju mi da vidimo zbir koliko si ti love uzao na toj kladionici, ja ću kažem pošteno, ja ću prvi da te platim jer hoću ja da uzimam lovu kad si ti taj analitičar i ostao. Jako je teško. Ja više neke stvari, neke kažem i navijački, neke stvari ovaj, šta ja želim normalno, koga više želim, nekog stilski više volim. Ali ovaj, ono, nisam nešto preterano pratio, iskreno razočarao me fight card za UFC 300.
Očekivao sam prvo main event mnogo bolji. Ne znam. Main event fali, ali generalno ostale borbe su baš... Dobre su, ovaj, po meni, žene nezasluženo kao co-main event. Sad će ispasti sa neki ženom mrzac daleko od toga, ali imaš jednog Figuera i Cody Garbranta, dva bivša šampiona, ti rade otvaranje meča i dve žene co-main event u Las Vegasu, dve kineskinje. Koga bre to zanima? Ali toliko se guraju te žene i ta LGBT u UFC-u, seti se ono Amande i ono, držanje za ruku sa ženom, dete, ovo ono usvajanje, to se toliko potencira na tome da mi više postaje muka toga. I ovaj, kad vidim da ja tako recimo, evo ne znam, i Rakić, i Iri, ok, ja razumem da ta, kako se zove, Zeng, Zhing, kako se čita? Zheng. Znači ona je šampion, brate, nije mi to za to, jednostavno mi nije to za to. Mnogo boljih mečeva je tu, Gaethje i Holloway ti ne rade kao main event. Oliveira, Cerukian, mislim, da ne priča, ono, Bo Nikola su gurali tu, toko ga guraju, vidiš da je njihov produkt. To tačno vidiš da ga organizacija gura, po tome se vidi. A ovamo gurneš Rakića i Irija na preliminari, sramota, sramota, razočarao sam se. Ali naravno, ima dobrih meča, naravno ću ispratiti, naravno sam nešto bacio pogled pa da krenem. UFC 300 će otvoriti duel između, kao što si ti malo pre rekao, dvojice bivših šampiona i svojevremeno velikih zvezda, Davison Figueredo i Cody Garbrandt. Favorit u ovom meču je Figueredo, na njega je kvota 1.30, dok je na Garbrandta 3.20. Šta misliš o tome, eto? Koje... Možda mi je za nijansu prejaka kvota, ali slažem se. Moraš Figueredu dati prednost, duže, konstantnije, možda ima i više iskustva u borbi 5x5, duže branio pojas, a Cody definitivno ima oscilaciju u karijeri, ja sam recimo prvi mislio za njega će posle Dominika Cruza one, onog performansa, to ti je ono kad se poklopi sve i danje, neusporno i skill i brzina njegova, ali posle ona dva glupa poraza TJ-a, gde on, znaš šta, to je on sad bolji borac, bolji sam u sali, bolji sam, ali došao meč i ono, imaš klip, knockdown i izgubiš knockout, kontra, nije imao malo sreće, možda tu, možda je prevelika želja. Mislim da ovaj, mislim da je Cody viši od njega, ovaj, i da je možda, nisam siguran za prednost u riču. Ali nešto, kad bi tipo bi da će Figueredo da ga završi u drugoj rundi. Mislim, taj meč neće ići na odluku. E sad, naravno da Cody ima svoje šanse sa onim brzim boksom i rukama odličnim, pa ćemo videti. Meč koji ja jedva čekam da vidim, to je dvojica ludaka, dva veterana, Jim Miller, rekorder po broju pobjeda, broju bonusa u UFC-u, i po broju završnica, i Bobby Green. Iskreno, zaslužili su da se nađu na ovom događaju. Slažem se. Šta to reći? Meni je... Više volim Bobby Greena. Privatno. Privatno mi kao lik simpatičniji. Ali opet Jim Miller, legenda UFC-a. Mislim... Ni levo, ni desno. Ne znam šta bi tu rekao iskreno. Ne znam ko je favorit na kladionici Bobby Miller. 1.52, 2.37 u odmiralu za Bobby Greena. Ja bi isto dao blagu prednost Bobby Greenu, isto. Jessica Andrade, Marina Rodriguez, još jedan ženski duel, dva, to jest tri ženska duela imamo, ovo je prvi, dve Brazilke. Next. Jalin Turner, Renato Moicano, takođe još jedan dobar meč, kategorije do 70 kg, realno potencijalni pobednik ovog duela ima pravo da se nada napadu na vrh kategorije. Kladionice su dale prednost Turneru 1.38 naspram 2.80, koliko je na Moicano, šta ti misliš o tome? Da li Tarantula to uzima? Da, ne znam šta bi ti rekao tu, naš. Nisu kladionice glupe na kraju. Definitivno, oni imaju mnogo bolje analitičare i gledaju i možda imaju neke inside informacije u tim kampovima. Ne znam jaš kad je tu toliko para u igri i šta se tu dešava. Ima to smisla. Moicano je, kakav mu je skor u zadnjih par meča? On je nešto, čini mi se da je bio malo i šaren, da nije imao winning streak dugačak, ne mogu da, možda sam i pogrešio. Eto, ima dve pobjede u nizu. Sad ima dve pobjede u nizu. Brad Riddell i Drew Dober, pre toga izgubio Adesanya na odluku. Da.
Pa ne znam, meni ovaj, nije svakako zanimljiv meč, dobro uparivanje, to je jako bitno. Jer tu može i od nekog meča od kog se ne očekuje, si očekuje recimo Gejići i Holove, možda da bude opet neki bonus zbog Gejići, a normalno i Holove, ali nikad ne znaš, može neki tako dobro uparivanje meč da eksplodira. Uvijek je za ples potrebno dvoje. Tako je. Kad si spomenuo da kladionica uvek zna, eto, prošli pay-per-view event napravila kladionica veliku grešku i mislim da kogod igra tike da je pobedio. Dustin Poirier i Ben Sandoval. Meni to nije bilo jasno. Na Francuze je bila 1.40 kvota, na Poiriera 2.60. Meni to nije bilo jasno. Isto ko što mi sada nije jasno da je Charles Oliveira toliki underdog. Isto. Ćemo i do toga, baš to ćemo ispomenuti. Sodik Yusuf, Diego Lopez, 2.08, Sodik Yusuf, 1.67 Diego Lopez. Taj meč nisam nešto pretrano ni pratio, ovaj, da bi nešto sad komentari se iskreno budem. Iz rubrike dalje. Da, iz rubrike dalje. To je predzadnji ženski duel, ali po meni je ovo čak i bolja borba nego co-main event. Holly Holm i debitantkinja UFC-u, PFL šampionka, neprikosnovena vladarka PFL-a i zlatna medalja olimpijska u judovu, Kyla Harrison. To ću da gledam, na primer. To ću da gledam. Meni je to top. Holly Holm je opet legenda. Četiri kvota na Holly Holm, 1.20 na Harrison. Samo me zanima Harrison da li je usadio, to jest nije više usadio u tom protokolu, pošto ona evidentno da je na teškoj hemiji. Da li su oni tu napravili neku kompenzaciju, nisu, ne znam. Zanima me kako će izgledati u tom meču kad... Holly Holm nije u primu, da se razumemo, ali opet velika razlika kad si ono nađusiran, pun gas godinama i vladaš PFL i sad dolaziš, ako je, ne znam da li je ušlo u protokol, nisam je vidio ni fizički kako izgleda, vidjet ćemo na merenjima, na tim stvarima, da li je to drugi, sećaš se Alistair Overeem, on je morao se prilagodi, mislim drugi čovjek je bio totalno, ali iskreno navijam tu za Holly Holm, mnogo mi je draža. Slažem se, eto, iako je po meni Harrison favorit, opet iskustvo koje ima Holly Holm nije za bacanje, njen je debi u UFC-u, ok, ona se borila... Mislim da je Holly radila ovaj, te velike, radila velike eventove, sigurno, ovaj, sad ne znam da li ona radila i ranije onih UFC 200 ili nešto. Ne mogu da se sedim. Pa i sa Rondom imala veliki... Imala je velike mečeve i naš, tu iskustva ti, kogoda si veliki borac, opet prvi ti je meč u UFC-u. To ti kažem, i konkurencija s kojom se borila, Harrison je bila predominantna, ali opet ta konkurencija nije na nivou UFC-a. Vidjet ćemo kako će se snaći u najboljoj ligi s najboljim devojkama. Slažem se. Kelvin Kattar, Aljamain Sterling, šta misliš o toj borbi? Favorit je Sterling 1.56, Kattar 2.29. Tu bi recimo igrao na underdoga na Kelvin Kattar. Sterling i menja kategoriju, radi 66. Da, menja kategoriju, dolazi iz nokauta, aj privatno ga ne volim od onda s Petarljanom. Doduše, Kelvin Kattar mislim da ima sasvim solidnu odbranu rušenja. Ovaj, i ovaj, mislim da može da iznenadi na boks, pretvrd je. Klasičan stilski grepler, udarač po nekoj matematici. Što kaže Savo, je lakše uhvatiti nekog, fizički ga nokutirati, slažem se. Ali eto, neki osjećaj mi govori da Kelvin Kattar može da ga nokutira i ja mu to od sve srca želim. Sad ono što svi najviše čekamo i ono što dugo čekamo, to je duel između Ivi Prohorski i Aleksandra Rakića. Kao što znamo, Aco ide iz povrede, znamo kako se povredio protiv Blahovica, stvarno potero ga je Maler u zadnjih, eto da kažemo, dve i po godine. Sada je prilika da sve to dođe na naplatu. Dobio je dobru priliku, potencijalna pobjeda nad Ivijem, pogotovo neka atraktivna bi mogla da ga stavi da bude sledeći izazivač do titulu. Baš onako jedan dobar stilski dobro uparivanje, borba koja bi bila realno main event na svakom manjem, da kažem, UFC događaju. Favorit je Aca Rakić 1.77, dok je na Prohorsku 1.94 od Miralu. Šta misliš o toj borbi, ko je tvoj favorit, kako vidiš tu borbu? Pa isto bi ja dao Rakiću prednost, što iz privatnih razloga, što iz objektivnih. Njemu nije prvi put da mu pucaju ti ligamenti, već treći put, čini mi se, dva puta jedno kolo, sad drugo. Ako je neko navikao se vraća iz tih povreda da je još jači, ozbiljniji, mislim, svi znamo da je on... Taj meč mi je ono...
kao ono red i haos. Rakić je red na meču, a ovo je haos. I teško je naći sparing partnera koji možda simulira Prohasku sa svem tim njegovim Vinču, fazonom i ostalo. Mislim da on mentalno jako čvrst borac, atipičan, opasan, definitivno. Ali ako Rakić uspostavi red na tom meču i bude više koristio rvanje nego u prethodnim meču, ja mislim da tu nema zime. Doduše Prohaska je onako i protiv Glover Tekšera iznenadio, napreduje i ona podu, nije za podcenjivanje. Mislim da samo ne sme Rakić da mu dozvoli da se on onako bude lepršav, da ono njegova, da tu mora da naravno neće ga on sigurno podceniti, ali što kaže ono odsečno, što na um, to na drum i da odradi svoju priču. Sad, možda ta prednja stajna noga da mu se raznese, svi znamo da Rakić ima isto brutalne low kickove i high kick, Jimmy Manuel, onaj nokaut je jezi bio. Možda će i na tu ići varijantu da, mu, da ga u, malo uštopuju, da ga uspore sa njegovim ludostima, pa onda da možda vreme, sećaš se i sa Anthony Smithom kako je odradio. Da. Sličan meč vidim i ovde za njega. I drago mi je što je Prohaska pre nego Blahović, jer pobedom nad Blahovićem ne bi mnogo otišao gore, a sa Irijem bi skočio, a sad da li će mu dati sledeći meč, ako bi pobedio Prohasku titulu, voleo bih od sve srca, ali sumnjam. Sumnjam da bi im dali, mislim da ga čeka još jedan meč, jer jednostavno, nažalost, njima nije u interesu, a ta 9-3 je trenutno katastrofa, u smislu nemaš ustaljenog šampiona, ne zna se red, nema nekog izazivača, to je sad i Jamahal Hill i Poatan, i Ankalaev, i Blahović, i Rakić, i Jiri, mnogo ih ima, i tu je samo pitanje ko igra više u UFC-u za tu priču da mu daju title shot. Da, ali navijamo pun gas za Acu Rakića, nema šta, maksimalna podrška. Nevjerovatno da je ova borba na preliminarnom delu, i eto, za sve koji pitaju kada mogu da očekuju neki period između 3 do pola 4 će biti borba Rakića i Prohaske, tako da eto, navijajte satove ili nema spavanja, to moramo svi zajedno da ispratimo, eto, ko bude želeo da se kladi moće od Miralbet kladionici. Još jednom apel, uz promo kod Triangle dobit ćete 30% depozita ove nedelje za borilačke sportove, tako da ne propustite to, evo, neke smo borbe prošli. Bo Nikal, kao što si rekao, projekat UFC-a radit će protiv Brenda Čkodija, šta misliš o toj borbi, kako ti to deluje? Ne bih komentarisao to, ali mislim da to Bol Nikal pobeđuje s ne prevelikom nekom, to je sa malo nekom lakoćom prevelikom, mislim da ga guraju. Skoro nije bio ovako, pazi kvote, 1.03 naspram 8.80, to je baš... Znači, to ti kažem, vidi si koga ga guraju i koliko su ga ubacili, gurnuli ga na main card, upravo ta američka priča, nemaš puno američkih šampiona i zvezda trenutno u UFC-u. Da, baš su padu, nikada im nije bilo... Verovatno, iz tog razloga guraju na main card njega umesto Acu Rakića i Prohasku koji dolazi iz Evrope. Još jedan jako zanimljiv meč i pobednik ove borbe bi mogao da bude sledeći izazivač za titulu u lakoj kategoriji u ovom slučaju. Charles Oliveira, Armand Tsarukyan, dva izuzetno kvalitetna borca, Tsarukyan ima nevjerovatan pobednički niz, tu je Oliveira, bivši šampion po kladionicama, eto, to je po mnogima iznenađenje. Status favorita dobio je Tsarukyan sa kvotom 1.42, dok je na Oliveiru 2.70. Šta kažeš na to? Po meni, ne mu kažem greška kladionice, razumem da je ovaj u naletu, da ima neki strig, ali s kim se Oliveira borio i sa Chandlerom i Gaethjem i ljudima koji možda i jače udaraju, fizički su dominantni. On je meni potkovan top, Mahačev, mislim, je nešto drugo, ali slična priča ko sa Dustin Poirierom. Očekujem tu pobedu Oliveire i kao i sa Kjellin Katarom igrao bi na underdoga, znači na Oliveiru tu. A sad vidjet ćemo šta će se dešavati. Tsarukyan preozbiljan borac, da se razumemo. Odličan, slušao sam i Janičićev neki podcast, da li je bio podcast inkubator ili nemoj setim gde, da je isto pričao da je trenirao tamo, da je gledao, da je jeziv. To se vidi po njemu da je jako dobar.
na mene najviše skrenuo pažnju onda kad je s Gamrotom radio, mislim da je Gamrot taj meč i pobedio, da je bio tesan meč, ali sam tu počeo ga pratim, stvarno, nema, potkovan. Njegov debi u UFC-u je bio Mahačev. Vira mi je zmija, on iskoristi svaku šansu za submission gore, tehnički isto jedan od najlepših stand-upera u toj diviziji. Tehnički udara perfektno, od greplera do udarača, onako šampion, iskusan, ne bi ga ja nikad otpisao, nikad. Slažem se. Borba koju svi vide kao vatromet i potencijalnu borbu večeri kad se upave od dvojica boraca i mora tako da bude, Justin Gage i Max Holloway, dvojica momaka koji su sinonim za udavanje, koji su sinonim za dogfight, šta kažeš na tu borbu, favorit je Gage sa 1.51 dok je na Holloway 2.39. To mi je realno, iskreno. Mislim da je Gage favorit, s obzirom da Holloway diže kategoriju. Samo se bojim, Holloway ubica, takav šampion, ono, par excellence, creme de la creme što se kaže, ali se bojim da je ovaj toliko tvrđi i ne bi volao da Holloway kao Tony Ferguson završi karijeru. Jer je on toliko štete primao u karijeri, milina ga je gledati, obožavam njegov stil, jedan mi je od omiljenih boraca, ali opet svi znaju da sa Gejčem kogod se uvatio u razmene i ono, nije dobro prošao. Gejč, ja mislim, 12 nastupa, 12 bonusa ima. Ludak, i ako krene s njim da se štampa, a da je tehnički brži, možda i potkovaniji u tom boksu, jeste u stand-upu, ali ovaj, vidio si po Irea kako ugasio ni high kick, on je bio šok. Meni je tu, jedva čekam taj meč, jer to je ona atraktivnost kad se dvoje spoje ludilo. I taj meč je vrlo verovatno će uzeti neki bonus večeri, poznavajući njih dvojicu, ali mi je iskreno realnije da će Gejić to da dobije. Bobu, između Zhang i ja nećemo spomenuti, rekao si da ih nisi baš... Ja nisam analizirao, ali Zhang je tu favorit veliki, to je dovoljno reći. Main event, svi su očekivali mnogo veći main event, u smislu bile još ranije priče da će Miočić i John Jones, bile priče da će Konor, ali eto, ovako odličan fight card zaslužuje jači main event, u smislu da ništa, ova borba nije bolja, po meni ni veća od recimo Rakić Prohaska ili Gejđi i ne znam, Holove i tako da, eto, ajde da, to je da kažemo minus. Alex Pereira, Jamahal Hill, borba za titulu šampiona poluteške kategorije. UFC 300, mislim, to je sad nerealno, očekuješ neki bomba meč, ono, GSP Habib, ono, znaš ono nešto, brate, iznenadi, pogodi, ono, ne znam, meni je taj, radi se o obojici isto ovaj šampiona vrhunski to, ali nije mi to za main event. A svakako mislim da je tu Poatan tvrđi borac, dominantniji borac. Mislim da je, beš Jamahal Hill, pukla mu je Ahilova tetiva. Koliko će to da utiče na njega, pogotovo što on ima one calf kikoje, tvrde kikoje. Ovaj Jamahal isto traži stand-up borbu. I jedinu manu tu gde vidim u igri kod Poatana je što prenisko drži ruke. I onda možda na boksu tu Jamahal može da napravi i ostvari neku šansu da ga pogodi. Jer je znao da nokutira ljudi onako, ne izgleda impozantno, čak neki stomačić ono kad ga vidiš. Znaš ono, i onda tu jedino vidim šansu, inače mislim da će Poatan tu da ovaj bude i tvrđi i dominantniji i bolji da pobedi na kraju. Favorit je Poatan sa 1.70, naspram 2.05 koliko je Hill i generalno stilski... E to mi je realno, koji da, neći da. A pazi, stilski dobar merč za Poatana, nema mnogo ljudi u toj kategoriji recimo koji će da ga smaraju, da ga ruše, da ga rvaju. Hill je onako, da kažemo, slični. A mislim da bi upravo s Rakićem se ovaj du zabavio. Da. Rakić je najteži, ja mislim, ne znam da li je to nezvanično podatak, ali ovako mi deluje da je fizički najjači i najteži izvan kampa, s najviše kila hoda, kao poluteška, pričao se Zirija da ima 98 kila, to je laž, nema šanse da taj lik ima 98 kila i skida 4-5, to je glupost, priča za malu decu, možda skida toliko u fight weeku, ali to je glupost, taj momak mora da ima preko 105 kila, jer sa 100-105 kila se šetaju neki ljudi middleweight, a Rakić je bre monstrum sa 115-120 kila, ono, kako on skida i kako izgleda i s kojim performansama, jezio, mislim da bi Rakić tu mnogo tvrđi i teži protivnik bio za ovaj stilski, jer sigurno bi došao do izražaja njegovo rvanje koje s Babakom dugo već radi, sigurno odlično to rade.
ali ovaj, definitivno mi je Poatan favorit, odnosno Jamal Hill. Znači, čuli smo eto tvoje prognoze. Da sumiramo za kraj, šta bi eto dvoje, troje koje bi ti gađao? Gađao bi Gaethje, gađao bi Pereiru, gađao bi Oliveiru kao iznenađenje i Kelvin Kattara kao iznenađenje. Eto, dve jače kvote, dve sigurnije kvote i... I verovatno i Figuera na Scottie Garbrandt, eto, tih pet meča bi bacio, onako iz glave na prvu. Evo sad onako malo da otkrijemo ljudima, umeo si ti da, da dobro da pogodiš, sećam se, ja sam ti lično uplatio, nećemo da kažemo gde, šta, kako, sa 2000 si nabao, koliko je bilo? Pa, 1250 eura. Da. Tako nešto, na kraju. Sa 2000, 1800, da. Tako da... Pravi porodični tiket. A dobro, mislim, neka treba se poklopi, vidi, onda recimo, sećam se da sam onda nakon toga gađao ovaj neki event i proda me meč za koji sam bio najsigurnije će proći na tom eventu, da ne imenujem sad ni gde sam igrao, ni koji event, ni šta. Jebih, nekad mora ti se poklopi, jer upravo ono kad kaže ono ronda i ono, znaš, ubaciš tike da ti digne onu bonus kvotu jer ih kao odigraš više parova, i ta sigurica te obori jer desi se upravo taj surprise. Da, da. I jebih. Slažem se. I za kraj da ti podelim od Miždaka, našeg sponzora, jedan šejker, jednu gumu za zube. Odlično. Znam da ćeš ih dobro iskoristiti. Sigurno. Hvala. Napravit ćemo možda i neki giveaway za naše pratioci i tvoje. O tom potom, ali evo ga. Hvala puno još jedno. I da apelujem na ljude, zapratite mmaperformance.ch, to je Miždako profil, veliki izbor, kao što rekli, rukavica, štitnika, sauna odela, guma za zube, vijače, bukvalno sve, sve što je potrebno jednom sportisti ili jednom sportskom klubu za profesionalno ili rekreativno bavljanje borilačkim sportom, posjetite njihov web sajt, Instagram profil, a eto na Ananasu će uskoro za nekih 15-20 dana, eto od maja meseca biti prodaja i naručivanje. Stvarno premium kvalitet, s obzirom da je u Švajcarskoj stvarno je premium kvalitet. Tako je, da i uskoro eto od maja ćete moći u Srbiji da naručujete putem Ananasa. To je to, Ilke, hvala ti puno što si bio moj gost. Pričao bi još dosta s tobom, ali eto imaju neke teme koje čekamo, neke potvrde, normalno. Pa ćemo ostaviti jedan normalno podcast i za to. Normalno, vidjet ćemo sad kad završi UFC 300, da smo dobre, će bude pljuvanje, ono, kao trubaste, kao niste dobri. Tako da ovaj veliki pozdrav tebi, svim pratiocima i volao bi da stvarno sva publika iz regiona pruži Jaci Rakiću podršku, jer njegova pobjeda je korak bliže da sutra potencijalno imamo UFC šampiona. Slažem se, eto još jednom pozdravljam Macu, ovim putem želimo da mu pružimo podršku, navijamo, čekamo eto subotu na nedelju, nadamo se pobedi i jedva čekamo da ga vidimo, nadamo se da će on doći eto uskoro u Beograd i da ćemo ga ovde ugostiti. Ilke, još jednom hvala, želim ti puno sreće, eto ta ruka što pre da se završi, da i ti napadaš ponovo i vidimo se nekom narednom priliku. Hvala puno, lepim željama, prijatno. To je to, ljudi. Ovo je bio još jedan Triangle podcast, gost Aleksandar Džoker Ilić, ja sam Nikola Božić, kao što znate, zapratite naš YouTube kanal i vidimo se s novim gostima brže nego što ste mislili. To je to, odavde se odjavljujemo, sportski pozdrav i svako dobro i srećno za vikend.